Hej, dobrodošli u još jedan Coa Stories Battle. Danas će Coa da vam priča o nekim svojim snovima koji, eto, postoji neka šansa da se ostvare. Hvala ovom Bogu što me je konačno uslišio molitvu. No, nećemo odmah da krenemo u tim snovima, neki možda od vas znaju koji su, možda neki i ne znaju. Držat ću vas malo na nekoj žeravici i pre toga ću vam pričati malo o The Coa Storiesu. Naravno, neću biti dosadan, samo ću reći i zahvaliti svim ljudima koji su od prvog dana, evo, Coa snima prve epizode, gledao sam pre nego što sam je krenuo da snimam, izašla 11. juna 2011. godine, pre toga Coa je snimao Total Sport, nikoga nije pratio, zbog toga se prešaltovo na ovaj vlog, koji od prošle godine, eto, postao toliko popularan i Same Gasto počeli su svi, ali bukvalno svi da snimaju, neko je ostao, neko se izdvojio sa svojim klipovima, taj ko se nije izdvojio, ko nije nastavio da snima, jednostavno je nestao, prestao da snima. Prvo se zahvalim svim ljudima, subscriberima, 1200 i nešto ih ima, hvala svima do jednog, hvala svim ljudima koji su izdvojili bar 1 sekund da pogledaju Coin klip. Hvala svima koji su lajkovali, pozdravljam sve, znači pozdravljam sve vas, hvala vam što ste lajkovali, hvala što ste dislajkovali, možda postoji neko među vama ko je dislajkovao neki Coin klip, pa posle odradio lajk, posle nekog novog Coinog klipa koji mu se više svideo, a ovaj prethodni mu se nije svideo, neću više se zapetljavam u to. Znači, zahvalio sam se svima i nadam se da će se broj subscribera povećati, daj Bože. Da se zahvalim svim vlogerima koji su makar jednom spomenuli Coa u svojim klipovima. Zbog toga će Coa uvek, ali uvek prema njima osjećati respekt i jednu veliku zahvalnost. Zbog toga Coa u svakom svojom klipu dole u deskripciji ima kanale svih vlogera, kanale ili fanpage-ove, nije bitno. Bitno je da su svi oni tu i tu će uvek ostati, to je sigurno i definitivno. Hvala svim lepim komentarima koji mi stižu na fanpage-u koji ima preko 1600 lajkova. Hvala svim ljudima koji su se potrudili da odrade neku sliku. Hvala svim ljudima koji se sete da lajkuju svaki Coin status, pesmu, bez obzira kakva je ona bila glupa, bila dobra, slažu se s tim, ne slažu, hvala im puno i eto i to sam se zahvalio. Sad idemo dalje, konkretno na priču, eto, hteo sam ovaj klip da iskoristim za sve, znači u kratkom ovom klipu da kažem, par stvari, pre nego što dođemo do onog bitnog, a to najbitnije sam čuo, evo sad već za kraj klipa, da krenemo polako. Postoji jedan san, zbog kog je Coa krenuo ovo da radi, to jest da se snima ove klipove, da se bavi vlogom, vlogingom, kako ko već to naziva, nije ni bitno. Taj san, evo, iznada postoji šansa da se ostvari, zahvaljujući mojoj jednoj ideji koja se, eto, rodila sasvim slučajno iz, jednog dana sedeo sam bez veze nešto i rekao sam zašto ja to ne bih, eto, jednostavno uradio, probao da vidim, pa možda i to uspio. Da se vratim na početak priče. Oni koji me prate za ovih 10 meseci znaju da je jedna Coina epizoda Kako da devojka smuva vas izašla na jednoj televiziji RTV SD, lokalna televizija Smederevska, u kojoj jedna emisija YouTube Extra se zove, izašao je prilog iz te Coine epizode i to je prvi put da se eto Coa i Coin klip našao izvan YouTube-a i Facebooka kako ga je neko šerovao. Taj klip možete pogledati na jednom prethodnih mojih epizoda, nije ni bitno koja je, uglavnom ta Smederevska televizija, hvala im na tome, hvala im puno što su taj klip eto primili, odradili ga, pustili. Da krenem sada na ono najbitnije. Coa je došla ideja jedna skoro, dugo sam me oklevao da odradim tako nešto, ali došla mi ideja da Coa Stories prebacim na RTV SD televiziju Smederevsku. Napisao sam poruku toj televiziji, preporučio neke od svojih klipova da pogledaju, preporučio sebe, rekao par stvari o sebi i poslao poruku
oklevao sam par dana to da uradim, čisto iz nekog malog straha, ali odradio sam to i šta se desilo? Posle samo jednog dana stigla mi je poruka koja je mene tog trenutka toliko usrećila da ja nemam reči kojom bih mogao to da vam opišem. Jednostavno stigla je poruka sa te televizije da je ideja sjajna, sa brojem telefona glavnog i odgovornog urednika, da ga nazovem čim vidim poruku. Nazvao sam tu televiziju odmah čim sam video poruku, Zoran Jovšić, glavni odgovorni urednik. Hvala mu puno zbog toga što je odvojio vreme uopšte da pročita tu cojenu poruku, mi se javio i rekao da mogu odmah sutra dan da dođem na razgovor, da realizujemo tu moju ideju možda. Međutim, to smo sve prolongirali za utorak, tako da COA će u utorak ići na razgovor za to da COA Stories pređe na RTV SD. To je jednostavno nešto što sam želeo da podelim s vama, bez obzira kakav ishod bio razgovora i da li uspe ili ne uspe da prođe ta moja ideja da COA Stories kreni na TV-u, da se prikazuje. Jednostavno želeo sam ovo da snimim, da ne ostane zapaženo, tako da, eto, utorak je jedan veliki dan za mene, dan kada ću, eto, otići i možda uspeti da COA Stories da prebaci na jednu lokalnu televiziju i možda šansu da se probijem, eto, nekad, negde i da možda bude nešto lepo od ovoga što radim. To je za kraj, bih hteo samo da kažem da dosta ljudi su me pitali koja je pesma, u stvari u onom mom introvu koji je radio Konda. Pesma je It's My Life, to znate svi. Dovoljno je samo da ukucate na YouTube-u It's My Life, Russian version. Na odmoru sam do utorka, ovi uskršnji praznici, tako da obećavam još jedan klip sigurno do utorka, a u utorak uveče čim dođem sa razgovora, klip, kada ćete već znati ishod ovih COA-inog razgovora sa direktorom, to jest glavnim odgovornim urednikom. Želim bih sve da vas pozdravim. Hvala vam svima koji ste subscribe-ovali moj kanal, hvala vam svima koji ste... Zahvaljivo sam se već na početku, ali... Eto, jednostavno, uzbuđen sam, nemate pojma kako zadovoljstvo vlada u meni zbog toga što će se možda desiti, možda i neće, ali jednostavno, iako se ne desi, znaću bar da me neko, bar na sekundu primetio i možda pomislio da mene može da bude nešto. Hvala vam svima ljudi, nikad neću da prestanem da radim ovo bez obzira šta se desi i neću više da dužim klip. Hvala vam svima što me gledate, vas voli sve COA. Izvinite što svakog ne mogu da prihvatim na Fejsu. Facebook koristim samo za one ljude koje stvarno poznajem i sa kojima sam u nekim odnosima. Fanpage sam opredelio za to da se neki način dopisujem s vama, čujem, evo na ovom fanpage-u da ima timeline, možete da mi šaljite poruke, šaljite svaku poruku, na svaku poruku ću odgovoriti, znači slobodno šaljite i to je neki način da budemo u kontaktu. Neću više dužih klip, volim sve vaš COA, pratite COA Stories, pratite ostale vlogere, verujte da svaki vaš pregled njima mnogo znači, svaki vaš like njima mnogo znači i nemojte, ali nemojte da mrzite, to jest da dislajkujete bilo kog vlogera, nemate pojma koliko on truda ulaže u to. Nije lako samo sesti ovako pred kamerom. Pozdrav za Vistu, mog brata koji, eto, mene pozdravlja u svojim klipovima uvek, hvala mu, hvala i Gastuzu, hvala svima, neću sad da imenujem, da ne ispadne da sam nekog zapostavio, ali eto Vistu, jer on dečko, eto, je to zaslužio svojim radom. Neću više da dužim, hvala vam svima što gledate COA Stories, pozdrav za sve, ćao.